Knjiga proroka Jeremije 27. Jeremija poziva na pokornost Nabuhodonosoru. Na početku vladavine Sedekije, sina Judinog cara Josije, ova je reč došla Jeremije od gospoda. Ovako mi je rekao gospod, napravi sebi okove i jaram pa ih stavi na vrat. Onda ih pošalji Edomskom caru, Moavskom caru, caru Amonaca, Tirskom caru i Sidonskom caru po glasnicima koji dolaze u Jerusalim. Sedekiji, caru Jude, zapovedi im da ovako kažu svojim gospodarima. Ovako kaže gospod nad vojskama, Bog Izraelja, ovo recite svojim gospodarima. Ja sam stvorio zemlju, ljude i životinje što su na zemlji, silom svojom velikom i rukom svojom ispruženom, i dajem je kome hoću. I sada dajem sve ove zemlje u ruke Nabuhodonosora, cara Vavilona, moga sluge, daću da mu služe i zveri poljske. Služit će svi narodi njemu, njegovom sinu i njegovom unuku, dok ne dođe vreme i za njega i za njegovu zemlju, da on služi mnogim narodima i velikim carevima. A bude li naroda i carstva koji neće da služe njemu Nabuhodonosoru, caru Vavilona, i neće da upregnu vrat u jaram cara Vavilona, ja ću taj narod kazniti mačem, glađu i bolešću, sve dok ih ne zatrem njegovom rukom, govori gospod. Zato ne slušajte svoje proroke i svoje vračare, svoje tumače snova, svoje gatare i svoje bajače koji vam govore nećete vi služiti caru Vavilona, jer vam oni laž prorokuju da bi se odvojili od vaše zemlje, da bih vas ja isterao i da biste nastradali. A narod koji upregne vrat u jaram cara Vavilona i služi mu, ostavit ću da počiva u svojoj zemlji, govori gospod, da je obrađuje i prebiva u njoj. Sve sam ove reči objavio Sedekiji caru Jude, baš isto ovako, upregnite vratove u jaram cara Vavilona, pa služite i njemu i njegovom narodu, da biste preživali, zašto da izginete i ti i tvoj narod od mača, gladi i bolesti, onako kako je gospod objavio za narod koji neće da služi caru Vavilona. Ne slušajte reči proroka koji vam govore, nećete vi služiti caru Vavilona, jer vam oni laž prorokuju. Jer ja ih nisam poslao, govori gospod. Oni u moje ime prorokuju laž da bih vas isterao, da biste nastradali i vi i proroci koji vam prorokuju. I sveštenicima i svem ovom narodu sam objavio, ovako kaže gospod. Ne slušajte reči svojih proroka koji vam prorokuju blago doma gospodnjeg, uskoro vraćaju iz Vavilona, jer vam oni prorokuju laž. Ne slušajte ih, služite caru Vavilona i preživećete. Zašto da ovaj grad postane ruševina? Ako su oni proroci i ako je sa njima gospodnja reč, neka se zauzmu kod gospoda nad vojskama da ne odnose u Vavilon blago što je preostalo u domu gospodnjem na dvoru cara Jude i u Jerusalimu. Jer ovako kaže gospod nad vojskama za stubove, za more, za podnožja i ostatak blaga što je u ovom gradu, koje nije uzeo Nabuhodonosor car Vavilona kada je iz Jerusalima u Vavilon odveo u izgnanstvo Jehoniju, sina Judinog, cara Joakima i sve plemiće Jude i Jerusalima. Da, ovako kaže gospod nad vojskama, Bog Izraelja za blago koje je preostalo u domu gospodnjem, na dvoru cara Jude i u Jerusalimu. U Vavilon će se odneti i tamo će ostati sve do dana kada ću da se pobrinem za njih, govori gospod, a onda ću da ih donesem i vratim ih na ovo mesto.